Evo Damire, ja se nadam, pošto nisi nikad vidio žirafu uživo, evo žirafa je ovdje, kako vidiš ima dugačak vrat i ima i, boga mi, dugačke noge. Kako vidiš, znači pošto ispunjavamo ti želju i da vidiš žirafu. Šta vi kažete, gospodine Siki, šta je ovo? Da li je ovo žirafa? To nije žirafa. Da, već šta je ovo? To je noj, ja mislim, pošto ja jedem prepličja jaja. Da? I sada ću preći na ova nojeva velika jaja. Da. Bolji čimbur. Bolji čimbur. Bolji čimbur, više bjelančevine. A više bjelančevine ima? To je bitno je zbog bjelančevine, nuco, ja volimo bacati bjelančevinu i tako onda ta jaja su bolja. Dok ovi u Derventi jedu mala prepličja jaja, mi ovdje u Australiji jedemo nojeva jaja. Znači, ja se izvinjavam, Damire, ovo nije bila žirafa, ovo je, kako je objasnio gospodin Siki, ovo je bila, znači, ovo je bio afrički noj. Da. Dobro. Nadam se da će izvinjenje primiti. Evo kengura dole. Da, evo kengura. Mislim, Mirko Siki je pravi stručnjak, on je biolog i poznaje te sve vrste životinja. Ja baš nisam upoznat sa njima mnogo. Šta ste vi, gospodine? Seksolog. Seksolog, dobro, može i to.